fizika u moru muzike, učenik kao predavač. O supermoćima zvuka na večeri fizike u svojoj školi govorio je Janko Stefanović. Zvuk možda zvuči dosadno, ali to je jedna jako, jako luda stvar. Neki ljudi viđaju duhove zbog zvuka. Stvari mogu da levitiraju pomoću zvuka. Zvuk može da utiče na naše emocije jako, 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 jako strašno. I to želim da iznesem večeras. A zvuk je zapravo deo fizike? Da. Zvuk, zapravo gledano u fizičkom smislu, je samo jedan talas. To jest, više različitih talasa, jer mogu biti različite frekvencije, a to je talas. Zvuk može da bude i veza umetnosti i fizike. Da, to je i poenta ove večeri, da se poveže i fizika i umetnost. Tom spoju doprineo je i nastup hora i orkestra škole, kao i program đaka specijalizovanog odeljenja za scenske i audiovizuelne umetnosti. Šta to fizičari učiniše? Mi smo pripremili neke anegdote iz života fizičara i pomenut ćemo neka njihova najznačajnija dostignuća, i ovde će također biti hor, i to je neki način da se poveže fizika sa umetnošću, jer mi, iako nismo neko odeljenje za prirodne nauke, izučavamo fiziku do trećeg razreda i profesorka se truje da nam časovi budu zanimljivi i da nam približi fiziku, iako nije baš neki predmet našeg interesovanja u potpunosti. Program Fizika u moru muzike pratili su đaci, ali i profesori škole i Departmana za fiziku Niškog prirodno-matematičkog fakulteta. Učenici, kad dostignu taj nivo da sami osmisle šta da rade, to je prava stvar. Pogotovo u ovo teško vreme danas, izuzetno je značajno kad vi imate situaciju da su učenici kreativni i da su spremni da ulože sopstveni trud i da pokažu svoje znanje i da ga podele sa ostalim drugovima. Kaže da su učenici iz Pirota veoma uspešni na studijama fizike. Tokom večeri posvećene ovoj nauci u gimnaziji uručene su i diplome Pirotske podružnice Društva fizičara i gimnazije osnovcima i srednjoškolcima uspešnim na ovogodišnjim takmičenjima iz fizike.